ne za njom! Za drugu borbu odmah neka budu spremni, pripremni, braćo, to je Jasmin Butunić sa svojim zekonjume i Zija Šivar zvani Čupo po nadimku sa svojim golubom. Imate pozdrave tople od ove godišnjeg šampiona Sanela Selmana i njegovog bika, kako do? Je li Risanja? Sultan! Malo ja to navodim da vidim šta će reći. Ali... Ne smije onaj. Ej, smir ga va, odam, joo. Polako, ej. Polako, polako. Neka ga. Ej, pusti se smiri. Odam ga, ne, samo ga češ. Evo pitao sam glavnog inspektora je li sve što se tiče papirologije još fali.